Čekaj, sad ću, evo tamo vidiš. Sad je u bojama zastave, crvena ruka, plava. Da. A tu su ljudi to Srce, bolo, inicijale. Kako raste drvo, tako Dotno i mislim da se mi nalazimo u jednom trenutku kada je najlakše posaditi. To mi je kao ono kod rađanja djece. Po prostornom planu Republike Srbije do 2020. godine trebalo bi da pošumimo oko 90 i da izdržimo ovih 10 godina da pošumimo što god više može. Juče je u Beogradu počela evropsko prvenstvo. Što ste nas pozvali, jer jednostavno smatramo da smo usko povezani, sport i zdrav život itekako idu zajedno i malo se razgleda da nas bodrite, dođite u arenu, navijajte za nas, evropsko prvenstvo traje. U našoj zemlji bude bolji i lepši. Jasno je da treba ponoviti da nema ublažavanja, svoju klimu postavimo tamo gde bi smo želeli da bude. Ukoliko je to odrađivao posao onako kako je to potrebno. I za kraj da podsjetim da mi nemamo drugu planetu, da moramo činiti sve što je do nas kako bismo uspeli da ovaj bio priča koja se sad počinje o urbanim džepovima, o pošumljavanju svih delova našeg grada. Biće ovdje, a? Dajte im lopat. Evo, sad će. Ovo nije laša. Sad će ti nešto. I ovdje da neki ovako malo praće. Malo prema nama. Prema nama. Evo i treći. Možemo? Pogledaj treću za prema nama. Ajde, može. Bacaj. Bravo! Ajde muškarcima. Si zagrao. Ajmo još. Vi nemojte raditi. Nešto imamo još 10 ovako, tako. 20, ali... Kao i ovih 10. Ne ulazi u posao, ne uzimaj mi kleba. Dobro. Došla. A rukavice nam